Zdravo svima i dobrodošli. Danas sadimo sejance, tačnije to su sad mlade biljke u baštu i ja ću vam pokazati koje su to biljke. Ovako. Imamo ovde ovaj limonijum, odnosno mislim da se to još zove štatica. Pokušavala sam malo pre da nađem, pošto ja iskreno da kažem prvi put gajim ovu biljku i osim kako joj izgleda cvet, ne znam baš puno o njoj. Znam da voli sunce. Evo mogu da vam kažem da su i listovi onako pomalo dlakavi. Evo vidite ovde, na primer. U svakom slučaju ona odlično trpi sunce, vrućine, mislim da je to čak pogoduje i na kraju kada izrasti ima prelepe cvetove koji mogu da budu različitih boja. Ja ovde imam dve vrste, imam kiss aprikot vrstu, znači to je boja kajsije i imam jednu mix vrstu koja se zove Sunburst. I to bi bilo to. Znači što se tiče, tražit ću i sunčane, tople pozicije, zalivaću po potrebi i vidjet ćemo na kraju kako će da izgleda. Samo da kažem da se njen cvet još koristi i kao suvi cvet, zato što lepo zadržava boju kao osušeni cvet i onda može baš dugo da traje u aranžmanima. I to je jedan od razloga zašto sam ja posadila. Ja pretpostavljam, s obzirom na ovakvu strukturu listova, da nju neće hteti ni puževi, ni neki insekti. Za razliku od ove zevalice, imam je ovde i pokazat ću vam i drugi poslužavnik. Znači 4 varijante sam ove godine sejala. Apple Blossom, to mi je omiljena, onako je bela sa roze detaljima i oranž. Od njih, na primjer, ne mogu da sačuvam seme, to znam sigurno. Inače sam ja ovo sve već pincirala. Ja mislim da sam ja svaki pincirala, mada nisam sigurna. Evo vidim, možete ovdje da vidite kako je iz ovog dela počelo da raste umjesto jedne stabljike da ide u visinu, krenule su dve. I to vam je primjer šta se dešava kada pincirate. Evo i ovdje se vidi ista stvar. U svakom slučaju ovdje imam Summer Lavender. On je možda malo manje izašao nego ostali. I imam ovu Costa Silver. Dakle, to je neka sivkasto-bela varijanta. Lavander, boja lavande. Ništa, sad treba da im pronađemo mesto u bašti. Znači, one isto vole sunce. Malo su osjetljivije. Prošle godine su mi imale neke štetočine, nešto ih je napalo, neke bubice. Ja ću sad ove godine prskati nim uljem, pa ćemo da vidimo kako god bilo ja njih želim u bašti, što zbog lepog oblika cveta, što sa kojim svi volimo da se igramo. Jako je lepo u svakom cvetnom aranžmanu. Tako da, eto, i ništa, idemo sad da pronađemo neko lepo mesto u bašti i da ih presadimo, pa ću vam pokazati gde sam ih stavila.
sada da vam pokažem gde je šta završilo od ovog mog rasada, to jest biljaka i semena. Dakle, inače ovde sam imala prelepi miris lavande, znači dok sam kopala baš sam uživala, pravo da vam kažem, jer je lavanda neverovatno mirisala. Ona je inače ovde pored, tu je, vidite kako je lepo procvetala. I ovo je zapravo mesto, ja sam nekako pomislila da ću ja imati toliko, pošto je bio pun poslužavnik, da ću verovatno rasaditi svuda limonijum, odnosno štaticu. Ovde mi je Sunburst, znači tu će biti mix kolekcija, a ovamo u ovom delu je Kiss Apricot, znači Black Ice. Evo, pokazat ću vam to i odavde. Izvinjavam se sad, i ovo crevo je tu i svašta nešto. Ali da, to je cvetna aleja koja je ovako pored ove naše česme, tako da ne smem sad previše da sadim, da ovo crevo ne bi bilo u doticaju sa cvećem i da ga ne bi lomilo. U suštini imam ovde skabiozu, to je Black Knight, to je ova visoka biljka koja polako počinje da cveta. Evo ovako izgledaju trenutno njeni pupoljci, ona je prelepa zaista. Izvinjavam se, inače čuje se neka bušilica u pozadini, imamo ovde dosta aktivan komšiluk. Zatim imam ovde božur, on je naravno prošao, njegovo cvetanje je prošlo. Imam ružu, mislim da se zove Fascination, ali moram da pogledam. I onda sam sad ja oko nje posadila, dakle, tu štaticu ili limonijum. Dakle, ovde je Kiss Apricot, tamo je više prema tom obodu, dakle, tako da možemo odozdo da gledamo neko šarenilo. Tu je taj mix Sunburst. Ovde je prošle godine inače bila uglavnom cinija i imala sam čak i dalije u ovom delu. Sad imamo jednu. Sad ću da vam pokažem gde je dalije. Još uvijek je malecka. I tu je ovde prelepo japansko judino drvo. Sad da vam pokažem gde sam posadila zevalicu. Dakle, imamo je u ovom delu, ove 3, pa evo ovde jedno 5, 6, sad tu ja tačno i ne znam koje su, uglavnom mislim da su ovde oranž, vidjet ću u ostalom kad procvetaju, i ovde još 3. Tako da, odavde imam ih u 3 grupacije, a ovde imam jednu ovako kao struju formiranu. Odavde vidite kako okružuju ovu Nandinu lemon, ali su tu razne boje, nije jednolična, nije samo jedna. Zatim je jedna stavljena ovamo, to je jedna grupacija ovde. Mislim da ovaj verbaskum sam mogu da isečem, pa se nadam da će on opet da krene da cveta, trebalo bi. I još jedna grupacija je ovde, možda neki prizor iz dvorišta. To je taj par. Ovom pokažem ova. Malo cveća nije na odmet. Evo malo lepe boskobel ruže. Vama hvala što ste nas otpratili do kraja, ko je izdržao. U svakom slučaju, ko se nije još uvek subscribe-ovao, obavezno to učinite sada. Time nam činite veliku uslugu. Možete nas zapratiti na drugim društvenim mrežama gde često postujemo o dešavanjima u bašti. I mi se vidimo ponovo u novom videoklipu o biljkama. Ćao i veliki pozdrav!